Mentori će posle završene obuke u svojim kompanijama obučavati kandidate za CNC operatere i zavarivače. Na radnom mestu obučavaće 26 osoba. Moj zadatak bi trebalo da bude rad sa njima, obuka na mašini i sve što treba da prođu procese da bi mogli samostalno da rade posle toga. Baš ovaj posao koji ja radim iziskuje baš dosta praktične nastave. Manje više teorija, ali je više praktična nastava. To je obuka za zavarivača. Tako da mislim da mladi sve manje i manje idu ka tom poslu u oblasti zavarivanja. Posao je ipak prljav, znači gasovi i tako. Meni je bitno da podstaknem mlade ljude da razmišljaju, da se uključe, a ne samo da stiskaju dugme dole i tako. Što mnogi misle da jeste posao operatera. Predavač Ljubomir Milanović, profesor sociologije, kaže da polaznici obukom stiču znanja i veštine mentorstva. Mentorima pre svega treba da se prenesu načini ophodnje sa kandidatima, znači način kako će oni prenositi svoja znanja kandidatima, kako bi se uskladilo više kompanija koje su učesnici na projektu i kako bi svi bili praćeni na isti način. Ovo je projekat koji se sprovodi u saradnji sa Švajcarskom agencijom za saradnju i po švajcarskoj metodologiji, tako da je važno prilagoditi uslove i način rada sa kandidatima. Obuke na radnom mestu za ova dva zanimanja organizuju se u firmama D Company, ŽLB Solier, samostalnoj zanatskoj radnji Stojanović, preduzetničkoj radnji Božidara Mijića i Varmontu. Program je deo projekta Zapošljavanje po meri vašeg biznisa koji realizuje konzorcijum ZIP Centar i Udruženje Osveženje.